Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešiti ovaj zadatak iz oblasti kvadrat racionalnog broja, pri čemu ćemo koristiti dobro poznate formule iz ove lekcije. Jedna od formula koju ćemo ovde koristiti jeste da ako imamo neka dva broja koji se množe recimo a puta b pa ih dižemo na n, mi to možemo da napišemo kao da svaki od ovih brojeva dižemo na n. Dakle, to može se napiše kao a na n puta b na n. Također, ova formula važi i u obrnutom obliku, znači ako imamo ovako a na n puta b na n, pri čemu je neki stepen, mi možemo da unutar zagrade napišemo a puta b pa sve to na n. Ajmo sada da se vratimo na ovaj naš zadatak. Dakle, ako bacimo pogled ovde, ja mogu da primetim da gore imam 15 na kvadrat, a da dole imam 3 na kvadrat puta 5 na kvadrat. Znači ovu trojku i ovu peticu kad pomnožim ja mogu da dobijem broj 15. Sa druge strane ovde imam 8 na kvadrat, a dole imam 2 na kvadrat. Ja mogu ovu osmicu, na primjer, da napišem kao 4 puta 2. Znači umjesto ove osmice ja mogu da pišem ovako kao 4 puta 2, pa sve to na kvadrat, puta 15 na kvadrat, puta 25 na kvadrat, kroz, dole ćemo prepisati 2 na kvadrat, a ova dva broja možemo da spojimo, znači možemo napišemo da je to 3 puta 5, pa sve to na kvadrat. To je sada dalje jednako. Ovde koristeći ovu prvu formulu možemo da razdvojimo četvorku i dvojku posebno, znači da kvadriramo posebno četvorku i da kvadriramo posebno dvojku. To će biti 4 na kvadrat puta 2 na kvadrat, ovo 15 na kvadrat prepisujemo, 25 na kvadrat prepisujemo, kroz 2 na kvadrat puta, ovo 3 puta 5 ovde množimo i dobijemo da je to 15 na kvadrat. Pa gore imamo 15 na kvadrat i dole 15 na kvadrat, to može da se skrati. Ovde će ostati 1, ovde 1. Takođe imamo 2 na kvadrat gore, 2 na kvadrat dole i to može da se skrati. I bukvalno će nam ostati gore da je 4 na kvadrat. Ovde su jedinice, to nema potrebe, pišem jer ajde da kažemo ako množi se sa 1 puta 1, 25 na kvadrat kroz 1 puta 1. Znači to je dalje jednako 4 na kvadrat puta 25 na kvadrat. Ovo dole kroz 1 puta 1 nema potrebe da pišemo i sad primenjujemo ovu drugu formulu. Znači možemo da unutar zagrade napišemo 4 puta 25 pa sve to na kvadrat. I to će dalje biti jednako 4 puta 25 je 100. Dakle, rezultat će biti 100 na kvadrat, a 100 na kvadrat nije ništa drugo do 100 puta 100, a 100 puta 100 je 10.000. I to je rešenje ovog zadatka. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!